volim da se našalim i da kažem koliko bi nam svima bilo mnogo lakše u životu kada ne bismo stalno postavljali pitanje šta ako i onda unapred brinuli oko različitih stvari. Danas u emisiji Zdrava nacija govorimo o anksioznosti. Moja sagovornica je Danijela, poznata kao anksiozni optimista, žena koja se više od 10 godina borila sa anksioznošću, sa generalizovanim anksioznim poremećajem, sve je prevazišla, majka 2 dece i jedna pozitivna priča o tome kako apsolutno sve može da se prevaziđe, a anksioznost nije bolest, kako ona navodi, već prosto jedna emocija sa kojom se živi, a kod nekoga izraženija, kod nekoga je malo manje izražena, nekome može u nekom trenutku i da poremeti život i da utiče na njega, a nekome samo ta pitanja, odnosno ovo sa početka najave što sam rekla šta ako provejava. Dakle, kako se izboriti i brojne savete u današnjoj emisiji. Anksioznost je osjećaj zabrinutosti, strepnje ili straha koji je često bez jasnog objektivnog povoda, za razliku od straha koji je direktan odgovor na pretnju. Manifestuje se na različite načine, a kako je sagovornica istakla danas u emisiji, anksioznost se uglavnom pojavi kada je sve u redu u našem životu. Danijela, šta bi rekla, da li svi ljudi imaju anksioznost? Pa kao emociju, da. Anksioznost kao emocija postoji kod svih nas i ona nam zapravo pomaže da preživimo. A ako pričamo o hroničnoj anksioznosti, to nemaju svi, ali se razvije kod nekih ljudi. Pričat ćemo o tome svakako, ali bih voljela da podeliš i svoje iskustvo, zato što i ja sam rekla, ti si neko ko je 10 godina otprilike i više od 10 godina imao problem sa... Ali kad kažemo anksioznost, postoji anksiozni poremećaj. Kod tebe je dijagnoza bila generalizovani anksiozni poremećaj. Šta to znači? Sagorafobija. Sagorafobija. Kako da kažem, narodski rečeno, to znači da osoba brine o svemu. Nije znači konkretno jedna stvar. Da, nema konkretne stvari, nego brine i u nekim socijalnim situacijama, da li će se, na primjer, obrukati, a isto tako i brine za zdravlje, brine za svoje bliske ljude, tako da je to neko generalno ko brine. I zato se zove generalizovana anksioznost, znači obuhvata sve. Imala sam generalizovanu anksioznost agorafobijom, to znači da nisam smela da napustim svoju sigurnu zonu, odnosno stan. To je trajalo 1-2 godine, koliko sam pročitala. Da, oko 2 godine, da. U te 2 godine ja sam možda izašla par puta iz kuće, ali baš ono kad je moranje i sa nekim, na primjer kad je neophodna moja lična karta i moj potpis. Inače me ne bi ništa drugo nateralo. Stvarno, pa kako si se borila sa tim? Što ti je tad govorilo okruženje? Okruženje nešto zna, nešto ne zna. Ja sam pokušavala da ublažim malo tu sliku. Retko sa kim sam se viđala, a bliski ljudi su mi govorili, naravno, proći će, sve je u redu, to je strah, imaju to svi, tako da tešili su me, pokušavali su na neki način. Naravno, to u tim trenucima je nama još i gore, zato što ti baš osjećaš da nešto sa tobom nije u redu. I sad, da je to neka fizička bolest, ja bih dobila možda više razumevanja od okoline, pa čak i neko opravdanje zašto treba da odmorim, zašto ne treba da izađem iz kuće. Sa druge strane, da je bio neki težak moment u životu, kao što je, na primjer, dobila sam otkaz, tu bih verovatno dobila sažaljenje drugih, pa opet im neku potvrdu da sam ja u redu. A kod anksioznosti i depresije imate tu unutrašnju borbu, to drugi ljudi ne vide ili oni koji nisu osjetili na svojoj koži ne mogu to da shvate. I sad vi treba da objasnite nešto što nije vidljivo, koliko god oni tu bili, šta god radili, tu su i vi osjećate da su tu, ali šta fali? Fali ono, da kažem, strah me, a da mi neko ne kaže nije to ništa ili proći će. Ili nema čega da se bojiš, budi zahvalna na život. Ja sam imala recimo i takve situacije oko sebe kada ljudi me ističu sve dobro u tvom životu. Ali evo ti ćeš mi reći, odnosno potvrditi ili demantovati, da ti to možda još više u tom trenutku ne prija zato što ti jesi svesna. Racionalni deo tebe je vrlo svestan. Ne znam, Danijela je živa, zdrava, ima zdravu porodicu, recimo sad te, ne znam detalje, ali generalno te neke pipljive stvari koje jesu najvažnije. Ima krov nad glavom, ima novac da živi za egzistenciju, sve što je potrebno.
i ti nisi nezahvalna, vrlo si svesna toga i hvala Bogu na tome. Tako. Ali kada ti neko to stalno govori, ističe i stavlja akcenat na to, onda se osjećaš još gore jer ispada kao da ti to ne vidiš, kao da si nezahvalna, kao da ti to ne znaš da ceniš i šta onda još više nije u redu sa mnom kada je sve dobro, a ja ne znam da funkcionišem s tim. Šta da rade onda ljudi koji zaista imaju neki ogroman problem? Pa potvrdit ću, ali ja mislim da anksioznosti dođe kada mi potpuno sredimo život. Tačno. To je ono, jer da bi mi sredili život, mi smo dugo morali da budemo u nekom stanju i napetosti i haosa i preteranog davanja sebe i onda zastanemo i sad je sve u redu. Evo, sad smo finansijski sigurni, emotivno možda sigurni. Ovako opipljivo ili ko gleda sa strane, naš život izgleda savršeno, ali pošto smo navikli na onaj haos, sad anksioznost tu ustupi mesto tome. Ona dođe da bismo mi odmorili. Znači, to je taj moment. Dođe u našem životu da napravi neku pauzu. Sad, to je to. Da li od preteranog davanja, da li od toga što smo puštali da svako prelazi granice, da li od toga što smo se trudili da sve sredimo čitav naš život u 5 godina, pa onda sad, kao kad treba da odmorimo, mi ne znamo kako da odmorimo. A šta misliš, da li smo mi sve vreme dok smo u 5. brzini i rešavamo te neke životne situacije i tada anksiozni, ali nemamo vremena da sebe oslušnemo, ili tada jednostavno radimo kako najbolje umemo u toj, što sam ja rekla, maksimalnoj brzini i onda kad zastanemo nastigne? Ko je sklon anksioznosti, on je verovatno i tada ima, odnosno ima i tu hroničnu, ali upravo ta brzina daje skretanje sa teme. Znači, ja skrenem misao sa teme. Postoje naravno i ljudi koji imaju visokofunkcionalnu anksioznost. Znači, oni sve rade i sve preterano rade da bi zamaskirali svoje simptome. Postoje ljudi koji rade 20 sati dnevno, 4 sata spavaju. Samo da ne bi razmišljali. Postoje čak i mladi ljudi, ali na primjer nisu svesni i nekada se o anksioznosti nije ni toliko govorilo, koji kao mlađi su recimo gledali da su što više napolju sa društvom, pa dođu kasno, pa se zatrpavaju ili ranije krenu da rade i više obaveza i nikad ne žele da budu sami sa sobom. Postoje ljudi koji se plaše da budu čak i bolesni. Zašto? Pod tim mislim recimo grip. Da ne bi ležali jedno 7 dana sami sa svojim mislima jer imaju strah od sebe. Od toga da pogledaju svoju dušu. I da možda i po prvi put u životu se zapitaju ko sam ja. To je tek pitanje koje otvara nove horizonte. Danas na tržištu postoji mnogo knjiga, video snimaka, saveta na mrežama. Koliko popularna psihologija i saveti brojnih govornika o manifestacijama, afirmacijama, uticaju misli na naš život, pomažu osobama koje se bore sa anksioznošću. Ja mislim da čak nekad u nekim situacijama i razbole osobu, odnosno bukvalno dođe do hronične anksioznosti. A zašto? Ako vi konstantno govorite osobi kakve su ti misli, takav ti je život. Ta rečenica, ja sam sigurna, to je izvučena iz konteksta. Ako bi se vodili time, onda ja mogu da sedim ovde i da samo razmišljam o tome da ja imam 1.000.000 evra i ja ću imati 1.000.000 evra. Pa nije tako. Znači, od naših misli, od tog momenta o čemu mi razmišljamo, pa do tog momenta šta se nama dešava u životu, postoji jedna velika praznina, a ta velika praznina je ono što mi radimo, naše ponašanje. Dakle, to je ono što niko o tome ne govori. Znači, čak i neka osoba koja sedi i samo razmišlja o tome da je bolesna, ona ne može odmah da se razboli. Ona mora da ima između ponašanje koje će voditi ka tome da se u nekom trenutku za nekoliko godina možda tek razboli. Znači da prestane da brine o sebi, da se zdravo hrani, možda i da vodi račun o ličnoj higijeni, da posećuje ikada lekara. Pa zamislite sad koliko treba tu da prođe vremena. Bravo na tome. Zato što to nabija tenziju. Nabija tenziju, a nije tačno. Zato što ti misliš da ćeš tim strahovima onda da priučeš sve. Jer tom logikom postoje ljudi koji, ne znam, plaše se da sednu automobil, plaše se da, znači šta, imaću saobraćajnu nesreću. Znači šta što ti kažeš, ljudi koji imaju zdravstvenu anksioznost razboleće se. A nabije ti tenziju jer ti misliš da ćeš privući. Da ćeš privući sve to čega se plašiš. Bravo, evo to da stavimo akcent. Naše ponašanje je ključ. Ja bih ovako dodala. Kakve su nam misli prema kojima se mi ponašamo, odnosno
kako se ponašamo u životu, takav nam je život. Jer i nauka kaže da je otprilike 80% naših misli koje imamo na dnevnom nivou negativnih. Zašto? Um je alat za preživljavanje. On nas uvek upozorava. On neće nama da kaže pazi, ideš na kafu sa drugaricom, bit će ti super, lepo će ti se ispričati. On će reći pazi, nemoj tamo nešto se obrukaš. Znači, on je tu da mi preživimo, da ne osjećamo bol. Ni fizičku, ni emocionalnu, ni egzistencijalnu. I kada pokušava da nas zaštiti od te boli, on nas upozorava. Kako? Negativno. Dakle, ako je to tačno, kakve su ti misli, takav ti je život, a znamo da svi imamo 80% negativnih misli, onda bi svi imali katastrofičan život. A to uopšte nije tako. Tačno. Bravo. Hvala ti što si stavila akcenat na to i malo se o tome priča. Složit ćeš se. Da. Jesi imala ljude oko sebe koji su imali lično iskustvo? Jesam, kako ne. Da, to i nekako smo nas pre nego što su se kamere uključile konstatovale da ili više ljudi imaju problem ili su otvoreni da razgovaraju. Šta bi ti rekla? I da li su to češće žene ili muškarci? Odnosno, žene verujem da će pre da kažu, što ne znači da se muškarci tekako ne bore. Ja imam oko sebe primere muškaraca. Da. Pa otprilike 50% više žena pati od anksioznosti. Sad da li su tu malo više i hormoni uključeni. Tako je, ali mislim da ima jednog i drugog. Mislim i da su danas ljudi mnogo otvoreniji da o tome razgovaraju. Nekako malo taj stid i sram janjava, ali ima toga da je i više ljudi anksiozno. Evo jedan primjer. Da zamislimo neko ko ima zdravstvenu fobiju. I taj neko je možda, ne znam, mama ili tata su pre 50 godina imali zdravstvenu fobiju i nekako su se nosili sa time. Zato što nisu imali toliko kanala gde mogu da čuju ova bolest, ona bolest, ovo se ovome desilo. U današnje vreme mi nailazimo na toliko informacija, a on taloži to i samo izbaci negde. Ja mislim da je zato danas više anksioznih ljudi. Zato što nam se nameće to čega se plašimo. Tačno. A mi smo sada zaista bombardovani informacijama, bilo kroz medije, bilo kroz društvene mreže, u stvari ta era društvenih mreža možda najviše. I zaista ja volim da istaknem u svojoj emisiji. Mi smo sada u jednoj fazi kada svi sve znaju i daju sebi za pravo da svi sve pričaju i tekako mogu da naprave kontraefekat. Mislim na ljude koji se bave prosto nečim. Ja ne mogu da pričam kao doktor jer nisam doktor, po struci sam novinar. Ali jednostavno, ljudi danas sebi daju za pravo i na taj način vrlo odmažu osobama. Apsolutno. Ja budem u šoku kad naiđem na neku rečenicu. Mislim, ja volim da slušam naše sveštenike, ali jednom sam čula od jednog sveštenika da je napad panike stanje koje zahteva hitno medicinsko lečenje. I tu sam se šokirala zato što kad to čuje neka anksiozna osoba, kako će njoj biti? A zapravo ja imam neku teoriju u svojoj glavi da mi imamo jedan napad panike u životu i svaki sledeći napad je anksiozni napad jer nam je to strah od straha. Znači mi jednom doživimo tu količinu straha i svaki sledeći put razmišljamo o tome da nam se to ne ponovi. Dakle, prvo ne doživljavamo, ne znam ja koliko napada panike u životu, niti nam je potrebna bilo kakva nega u tom trenutku medicinska, zato što se to vrlo brzo i utiša. A ono što nam je potrebno možda neka reč ili neki zagrljaj koji će trajati malo duže od tog straha, ali naravno niko ne priča o tim besplatnim metodama, nego daj samo da vidimo da li postoji neki lek ili... Ja volim da istaknem dve stvari i da se našalim, da je početak je svake priče kad govorimo o anksioznosti ono šta ako. Dobro. A druga je taj strah od straha i zato si me podstakla na to. Dobro. Da krenemo od tog šta ako. Koliko mi, evo, ja s kim god da razgovaram, bilo koja tema što ti kažeš, to šta ako? Ti već vizualizuješ, već proživiš emocije da se to zaista dogodilo, već sebe nasekiraš, a u, koliko, 90% slučajeva, možda i više, se ne dogodi to šta ako. I više, da. Kažu negdje 95. Pa opet je to sve naša priprema. Mi smo socijalna bića. I ajde da kažemo da je to negde nama i u DNK utkano, da moramo da pripadamo, da moramo da se dopadnemo. Zamislite nekog čoveka koji živi u nekom plemenu, koji bi se ponašao na svoj način, a ne kao grupa. Koji bi bio ono što jeste, a ne da se prilagodi. On bi bio odbačen i samim tim bi bio životno ugrožen. Dakle, mi smo od tada naučili da se pripojimo nekome, da možda potisnemo svoje osjećanja, da budemo prihvatljivi drugim ljudima, da budemo slični kao drugi i odatle sve to i kreće. Odatle sve to kreće. A strah od straha, kako ga prevazići?
Često se ljudi vežu za neko mesto gde su se loše osjećali ili kad prevaziću anksioznost, na primjer, plaše se da se vrate pod znacima navoda na mesto zločina, odnosno na mesto koje, pa može to čak nekada da bude i stan, tvoja soba, ali se sećaš da si baš tad tu bio loše, pa se plašiš ako ponovo uđeš, da li će taj nalet straha i osjećaja opet da krene? Možda izlaganje tu ključ. Evo, razmišljam sada o tome, na primjer, ljudi često povežu, ne znam, ako sam u ovoj košulji bila pa doživjela napad panike, to je zbog toga. Dakle, zašto mi dajemo sebi takva opravdanja? Zato što naš mozak traži objašnjenje zašto se nešto desilo, zašto, da bi naredni put to sprečio. Znači, mozak želi da spreči da se to ponovi. I on traži objašnjenje. I sad zavisi šta ćemo mi dati kao objašnjenje. Mi ćemo analizirati taj dan kad nam se to desilo, koga smo sreli možda pre, sa kim smo razgovarali, da li je bilo nekih stresnih situacija, da li smo nosili određenu garderobu i tako dalje. I onda ćemo pokušati da izbegnemo sve to da nam se ne bi sljedeći put dogodilo. Ali taj strah od straha je mnogo velika neizdrž, mnogo velika nelagoda. I mislim da je ključno rešenje u tome da se mi tome izložimo. Dakle, ako se ja plašim da obučem tu majicu, da je obučem. E sad, tu postoje dve vrste ljudi. Neki kod izlaganja vole da to bude odmah. I sve i sada. Znači, ako se osoba, na primjer, plaši da se vozi javnim prevozom, ona uđe i ostane tu dok je to ne postane dnevna soba. U stanju je da se vozi 24 časa, a imamo ljude kojima je potrebna postupna izloženost. Znači, mogu danas da je obučem na 5 minuta, pa će sutra obući na 15 i tako dalje. Znači, nekome je potrebno da se postupno izlaže tome, ali kad imamo taj strah od straha, znači imamo neku konkretnu situaciju ili nešto konkretno čega se plašimo, u tom slučaju je najbolje da se polako tome izložemo, jer ako to ne uradimo, onda se strah širi. Strah je uvek kao zaraza. Znači, danas se plašim javnog prevoza, sutra neću smeti ni u taksi, jer naći ćemo mi razlog zašto je to tako. Pa onda, ne znam, onda neću ni na ulicu i tako dalje. Znači, najbolje je postupno se izlagati tome, a ako osoba osjeća da nije spremna, onda može da razgovara sa stručnim licem, da bi stručno lice pripremilo da u te situacije uđe. Danijela je autorka knjige Kako prevazići anksioznost i živeti smislen život, kao i kursa, a mnogi koji su knjigu pročitali imali su pozitivne komentare i pronašli su se u njenoj priči anksioznog optimiste, kako ona sebe zove. Ja generalno kad neki tekst pišem o anksioznosti, ja se vratim u anksioznost. To stavno da te pitam. Kako tuđe iskustva utiču na osobu koja ima anksioznost? Ali je li ima ili imala? Kako ti kažeš? Imala. Ja sam imala hroničnu anksioznost, to je prevaziđeno. Uradila sam sve čega sam se plašila, a kad naiđe neki novi strah, a naravno uvek naiđe, onda se trudim da i to nekako odmah rešim ili u neko skorije vreme rešim. Tako da reći ću imala. Ja sam u međuvremenu završila i fakultet, odnosno master studije. Bavim se time, radim sa ljudima, okupacioni sam terapeut i negde sam ja sebi objasnila ili će životne priče uticati na tebe i nećeš moći da pomogneš ljudima, odnosno nećeš moći dugo da radiš, ili ćeš naći način da neki zid napraviš, da to ne utiče na tebe, a da im dugoročno pomažeš. I mislim da sam tu sama sebi objasnila da ja njima trebam i da nema potrebe da to utiče na mene. Naravno, ne postoji način da nas neke priče ne pogode, ali... Ali je li te podstaklo da malo proživiš taj neki osjećaj? Proživim, kako ne. I taj osjećaj kad smo kod njega, šta on zapravo sve podrazumava? Eto i to hoću da pomenemo posle, ali hajde da ti završiš misao, da te ne prekidamo o tome kako utiču. I te granice se znači uspela da napraviš? Uspela sam da napravim granice, to mi nije sporno. Što se tiče toga da sam napravila taj neki, ajde tako reći, zid, tu mi je puno pomoglo zato što ja jesam neko ko je prošao anksioznost i ja ne radim samo sa anksioznim ljudima, naravno, a pretežno radim sa njima. Ja sam neko ko je to prošao, ali sam, kao što i naziv mene kaže anksiozni optimista, ja sam se okrenula ka tome da ne razmišljam o tome kako to utiče, da to što ja osjećam ili te neke simptome koje doživim dok radim sa nekom osobom, da ne stavljam fokus na to, nego da stavim fokus na to da sam ja njoj pomogla i da smo nešto razrešili u životu i da je ta osoba sad uspela da radi nešto što dugo nije. Tako da je to je nešto što mene
hrani i što mi pomaže da opstanem u tome. Svaka ti čast. Evo za nas hipohondre, šta bi ti rekla, odnosno da li je pravi izraz zajedno da kažemo hipohondar ili zdravstvena anksioznost, ali generalno sad kada govorimo o simptomima, to nismo spomenuli, postoji zaista, videla sam na tom sajtu 130 simptoma gde si ti sastavljala listu na osnovu onog što su ti ljudi pričali, ali si isto tu rekla... Najviše svojih simptoma, najviše ličnih simptoma, naravno i toga što su mi ljudi pričali, ali evo, umeđu vremenu, sad pišem drugu knjigu, sad već smo se popeli na 155. Na 155 simptoma. Tako je, 155 simptoma anksioznosti, ali reći ću ovako, iz prakse sam shvatila da sve što osoba osjeti može biti simptom anksioznosti. Zavisi čega se plaši. Či ako se neko plaši, na primjer, ne znam, ubrzanog lupanja srca ili preskoka, osoba će to osjećati. Odnosno, to znači da se stavlja preterani fokus na to. Da, preterani fokus se stavlja. Ajde da krenemo ovako. Što se tiče hipohondrije, da li se meni sviđa taj naziv? Ne sviđa mi se jer odmah nekako stavlja osobu da nešto sa njom nije u redu. Ja volim da kažem zdravstvena preokupiranost. Što se tiče zdravstvene anksioznosti, odnosno zdravstvene preokupiranosti, ona se pojavljuje kao neko nepoverenje u naše telo i nepoverenje u život, odnosno strah od toga da se život ne završi. Znači, to je suština. Ja se plašim ili da ću se razboleti ili da ću trpeti ogromnu bol zbog toga ili da ću umreti. I to je to. I onda osoba, kao i kod svake vrste anksioznosti, pokušava da spreči da do tog bola dođe. Da do te boli dođe. Kažu, bol delimo na ženski i na muški rod, pa ako je fizička bol, onda je to muški rod, a ako je, onda je ženski. Zašto ljudi uopšte imaju zdravstvenu anksioznost? Verovatno se kod svih nas u detinjstvu nešto dogodi gde osjećamo da imamo nepoverenje u to da će se naše telo izboriti. Može se desiti i da su recimo roditelji imali te strahove pa nam preneli ili su bili jako žustri u tome kad se mi razbolimo, preterano brinuli, pokazali nam da je ljubav kroz brigu, pa onda i mi danas brinemo preterano za svoje zdravlje. Može se desiti da je neko imao nažalost, neko iskustvo u porodici gde je neka mlada osoba obolela i umrla i onda naravno to ostane kao neki pečat jer nam to stvori uverenje aha i neko mlad može tako nešto mu se desi. I treća stvar, ovo ja kažem onako kako sam ja do sada zaključila, naravno. Nauka to nije još objasnila, a treća stvar jeste da osoba ima neki nesklad sa svojom dušom i onda joj je teško da se time bavi i onda to prebacuje na pitanje tela, odnosno znači prebacuje fokus. Tako je. I zato obično nastane baš u trenucima kada se vraćamo na onu priču s početka. Kad se složi život, kada previše analiziramo ono što se dogodilo pre toga, kada na izgled treće osobe ti živiš bajku i onda baš tada nekako pokuca na vrata. Ali koliko je teško osobama koje su zdravstveno preokupirane kada vide sve te simptome. I onda od svakog tog simptoma vraćamo se na ono šta ako. Pa da li je, ne znam, da kažemo prosto ljudima, taj uznemirenost, to je neka vrsta kao onako i trema i strah i to kuvanje u stomaku, kako žargonski možemo reći, ali i milion stvari. Tako je. Dah se odmah ubrza, neka opšta malaksalost, vrtoglavica, sve su to neki primarni simptomi koji se jave. Može to da utiče i na glavobolju, i na stomak, na brojne organe. Postoji anksiozna glavobolja koja se opisuje kao obruč oko glave. Aha, eto. Dakle, a kako sada osoba koja je zdravstveno preokupirana da sebi objasni ovo nije fizička stvar, već anksioznost? Ajde ovako, ta osoba mora da vraća poverenje u svoje telo, da telo zna da se izbori. Ako pričamo o tome šta ja kažem ljudima, na primjer ako neko baš prati svoje srce i osjećate neke preskoke za koje kažu da se preskok srca ne osjeća, ali anksiozni ljudi ih osjećaju. Dakle, nemaju ih, nego oni osjećaju nešto drugo. Pa ja kažem osobi, pokušavam da joj objasnim na taj način da naše srce radi kad mi spavamo. I valjda ono pametnije od nas. Mislim, zna svoj posao, ono nikad nestaje. Mi smo živi dok god ono radi. Onda im kažem šta rade sportisti? Namerno ubrzavaju otkucaje srca kako bi ojačali svoje srce. Srce je mišić. Imam ja za svaki simptom koji neka osoba osjeća već negde spremno objašnjenje i zašto to osjeća i kako da pomogne sebi. Ali mislim da je ključna ona stvar, vraćanje poverenja u sebe, vraćanje poverenja u to da naše telo zna da se izbori sa jedne strane,
sa druge strane da radimo na tome da budemo zdravi. Jer mi se bavimo time šta ako se razbolimo, a ne bavimo se time a kako da se ne razbolimo. Pa kad bi osoba uvela neku pravilniju ishranu, ne znam, trenirala 2-3 puta nedeljno, šetala. Evo, ja se trudim da imam dnevno 10.000 koraka sa bebom, u naručju uglavnom. Tako da ako mogu ja s bebom, može svako. Dakle, onda znamo da tu radimo, znači sa te strane znam da radim dobro za sebe i tu isto ne treba ići sada u neku obsesivnost, naravno. Mislim, preskočit ću ja, danas ću pojesti nešto što možda i nije tako prihvatljivo, ali će meni prijati i to je to. To je sad neka druga priča. I onda ova treća priča da se pozabavimo svojom dušom, da vidimo ko smo mi, šta smo mi, zašto se tako osjećamo, kako da budemo više ono što jesmo, kako da damo sebi te dozvole. Eto, to su neke ključne stvari, kako da i osoba koja ima zdravstvenu preokupiranost pomogne sebi. I šta bih rekla da je tu najvažnije da se fokus stavi na smisao života. Jer kod svake anksioznosti mi želimo da izbegnemo bol, znači da ne osjećamo bol i želimo da naš život ima smisla. Znači, te dve stvari nam ona budi negde. Znači, traži nam da se pozabavimo time da naš život ima smisao, jer onda nećemo ništa ovamo drugo do te granice osjećati. Šta kažu, odnosno tvoje iskustvo, oko čega se, pošto strahova ima mnogo, oko čega ljudi najviše brinu, odnosno koji je najčešći strah? Pa eto, što se tiče zdravlja svakako. Tu negde možda i najviše informacija kruži, šta sve može poći po zlu. Mislim, ja kad vidim tekst imao je samo jedan simptom, umro je, šta da kažem? Danijela je pored zdravlja navela da ljudi brinu o porodici i poslu, ali anksioznost je često nelagoda bez povoda, odnosno iracionalni strah. Opet, ona ističe da neke stvari i od sebe krijemo. Pa ako pogledamo dublje, odgovor postoji uglavnom na sve. Zbog čega se tako osjećamo? Anksioznost nije bolest. Ne. A sa njom se živi. Ona je, jel tako, prosto tu da provejava kroz neke različite životne situacije, ali šta ti kažeš, nauči se sa svim tim i živi se normalno. Da, ja mislim da nas anksioznost natera da mi istražimo sebe, da istražimo naš život, da ga poboljšamo, da mnogo više uživamo u njemu. I onda je ta hronična anksioznost počne polako da opada i onda se svede na tu neku normalnu emociju. Naravno da ja ne treba da ostanem bez anksioznosti jer mi onda ne bi bio problem da prođem na crveno svetlo kada ne treba, jel, u saobraćaju. Treba da imam toliko prosto da me sačuva, da nisam životno ugrožena, odnosno da znam kako da odreagujem ako dođem u neku situaciju da sam životno ugrožena, ali ne da me opterećuje, ne da mi smeta, ne da me zatvori u stan. Dakle, ako ljudi primete da već imaju takvu anksioznost koja ih sprečava da imaju normalan svakodnevni život, onda bi već trebali njome da se pozabave. Što se tiče spavanja, i tu imamo sad različite simptome. Da li osoba ima problem da utone u san, da li se često budi. Znači, to su sve različiti simptomi. Da li je možda u stanju da uopšte ne sme da zaspi. Ja sam imala recimo te momente da nisam smela da zaspim od moje potrebe za kontrolom svega. Pa legnem uveče i onako ležim u dubak otprilike, mislim u neki poluležeći položaj. Tako da sve zavisi od toga, ali generalno tada overtinkujemo, odnosno preterane su te misli i preterane su ta pitanja štaka u glavi i to je nešto što nama ne da zaspijemo. Ali ono što je još tipično za anksioznu osobu, sad nije samo problem što ona ne može da zaspi, nego što ona čita o tome, pa zna o tome da može tamo negde da spava 8 sati, pa onda stavlja fokus na to, jao, evo, budim se u 6, nisam zaspala, aha, koliko još sati imam, sve računa, kalkuliše. Znači, tu treba raditi na tome da fokus ne stavimo na spavanje. Kad vam kažu, normalno je spavati 8 sati, ko? Odakle izvučena ta statistika? Ne znam, od 1000 ljudi gde niko nije spavao 8 sati. Tesla spavao 2 sata. Znači, treba da prestanemo da se bavimo brojkama, ne znam, nekim tim studijama i tako dalje. Zato što su anksiozne, bravo za ovo, anksiozne osobe su zaista osobe koje, što vi kažete, odnosno ti kažeš, žele sve da drže pod kontrolom, vode računa, imaju taj perfekcionizam i jednostavno
taj zahtev utiče automatski. Pa i ta hrana koju sam spomenula. Hrana, pa da. brojke, pa kilaža, pa su uznemiri ako je smršala. Da li znate da kada osoba pojede neki slatkiš, rafinisani šećer, njoj naravno naglo skoči šećer u krvi i malo nakon toga krene naglo da pada. Tada jurnu adrenalin i kortizol da zaustave taj pad. I to nama imitira napad anksioznosti ili napad panike. A kafa? Ja volim da pijem kafu. Ne odričem se kafe. Pa neko vrijeme se jesam odrekla, ali onda sam shvatila ne treba mi da se odreknemo nekih životnih stvari koje volimo. Da idemo niz laku toj anksioznosti. Tako je, nikako, nego treba sve umereno. Evo, naravno da izaziva. Izaziva zaista i povećan broj otkuca srca, ali vi kad rešite to da vas ne boje otkuca i srca, onda vas ni ovo neće bojati. Tačno. Bravo. Šta bi Danijela rekla Danijeli od pre 15-20 godina? Interesantno Da li to pitanje. ikada postane smešno ili nikada nije smešno? Nije smešno, definitivno. A postane velika radost. Ako neko oseti neku nelagodu dovde ili za nešto se bori dovde, on će osjetiti sreću dovde. Ali ako se bori dovde, osjetit će dovde sreću. To bih ja rekla toj Danijeli. Ne boj se, posle će ti život biti mnogo ispunjeniji, kvalitetniji i srećniji nego što ti je bio ranije dok si nosila neke različite maske. Šta bi rekla Danijela svim gledalcima emisije Zdrava nacija koji imaju, ja to nisam rekla koliko često kada se prosto desi taj strah, pa onda koliko mi podižemo taj strah razmišljanjima, šta ako ja sad poludim? Šta ako ja sad završim u klinici? Šta ako me se svi odreknu? Šta ako ja više nikad ne budem dobra? I mi, jel tako, pojačavamo tim pitanjima upravo strah, samo ga nadograđujemo. I svaki počinje sa šlakom. Šta bih rekla drugim ljudima koji pate od anksioznosti, odnosno anksioznog poremećaja? Rekla bih im ovako. Ono što je meni nedostajalo kada sam ja patila od anksioznog poremećaja jeste da sam znala samo jednu osobu na svijetu koja je prevazišla to. Jer onda bih ja rekla ona je mogla, znači mogu i ja. To je nešto što može da se prevaziđe. Evo vi sad vidite mene i možete slobodno da kažete sebi, evo ona je izašla iz toga, živi potpuno normalno. Skroz je se život okrenuo. Mi svi želimo da vratimo onaj stari život, a nama ne treba onaj stari, jer nas je to i dovelo do anksioznosti. Nama treba neki novi, bolji, ispunjeniji. I šta bi im još rekla? Bavite se svojom dušom i bavite se time šta je smisao vašeg života. Ne bojte se da otkrijete sebe, ne bojte se da budete ono što jeste. Eto, to je negde nešto što definitivno smanjuje anksioznost. Jer ona je tu da bismo mi istražili, našli način da je prevaziđemo. A onda kada je prevaziđemo, onda nastupi ovaj period koji ja kažem, neke radosti, nekog blagostanja. O anksioznosti se govori danas više nego ikad. I u emisiji smo Danijela i ja konstatovale da isto tako, s obzirom da smo izloženi velikim brojem objava na društvenim mrežama, možemo pročitati mnogo toga, ali ne bi trebalo da slušamo svakoga, niti da čitamo neke knjige koje mogu da nam podstaknu još dodatnu anksioznost, već da slušamo osobe koje su imale i izborile se sa njom, da slušamo iskustva i da slušamo stručnjake. Da li anksioznost može da se pobedi i da mi nju držimo u šaci i pod kontrolom? Apsolutno da. Vidimo se ponovo za 7 dana u Zdravoj naciji. Doviđenja.